4. godina je nastala. Milena je išla, opasivale žene, krijući i priložiše živo jagnje u Jovanje na preobraženje, ne bi li se išta preobrazilo. Bajali su joj od uroka, pila žablju mokraću, preskakala metlu. Neki im donesoše čudotvorno grožđe sa Hilandara, postiše kad se ne posti, moliše se Bogu, ali ništa. Valjda je tvorac procenio da im je dovoljan dar, ljubav, što je već imaju. Ne bih se ljutila, Milune, vrzma mu se Milenin lik pred očima. Ona spušta pogled, padaju leptiraste senke trepavica na baršun obraza. Pa da dovedeš drugu, ja to razumem. I ovcu kad kolješ tražiš jalovicu. Grudi joj se ubrzano podižeš, spuštaju, zaginje glavu, a on je grli. Milena, moja Milena, privija je kao slatki, najslađi deo sebe, u grlo mu se penju suze. Nemaš ti šta sebi da zameriš, Milune, jer ti si mi dao sreću kakvu ponekad niko ne upozna. I ti meni, Milena, i ti meni, odjekuje Milonu sopstveni glas, utišan, zagrcnut od doganuća. Razmiče granje guste aptovine i gnjilog zimskog grožđa da zgazi bliže obali. Iz žbunja prhnuše jarebice, razdanilo se nekako djedared. Zablistao prozirni biljur neba, ogleda se i umiva u bistroj reci. Pa zar je naše da sudimo? Sjeća se kako prekoreva majku, traži trunku topline na njenom rano ogrubelom licu. Naše je, valjda, sine, da se prodenemo kroz iglene uši života, neumoljive su njene reči. Da ne oparamo čvrsto pletivo što su ga naši preci osnovali. I ova vrša je čudna sprava, vezuje Milun teži kamen za vito pruće da bolje potone. Riba u nju lako uđe, ali iz nje ne može da izađe. Da mu je, da legne, pretvoren u tihi miris trave, da se nagleda neba dok se ne nasiti. Sačeka ga prazna avlija. Zovnu majku, pa Milenu. Rukom pređe preko posteljine naslagane da se vetri preko prozora vajata. Zaroni glavu u vezin jastuk i od miline uzrhta. Ponovo zovnu, ništa. Tanko namaza masti na krišku hleba, upregne zeka, njiva u osoju, porati se mora. Nema šta da se dan gubi. Tog dana kao da se vreme zahuktalo, nešto brzo sunce premanu nebom. Milun se malo začudi što mu niko ne donese ručak. Neka, pomisli, poteraće konja uz moravu, izvući će potopljenu vršu, pa će da požuri kući. U kas natera konja, huči mu u glavi, bruji mu telom, nešto sav drhti, što li danas ne dođe Milena? Možda mu je pošlo u sretanje. Hrli mlada u haljini sa ružama što se guraju i njišu u gustoj mustri na njenim nedrima. Iz usta joj biser kaplje, za koljakom svilaju se motape uši, takva je moja Milena. Ne bi reč povratila majci, makar joj oko iskopala, ama što li danas ne dođe? Talasa se svetlo purpurnog sutona nad Moravom. Sjajni vetar izoštrio konture reke, svetluca zlato sunčevog zalaska na mirnoj površini vode. Milun jedva pronađe mesto gde je potopio vršu, povuče je napolje, ne štedeći snagu. Vrša teška, opire se, upliće se u crnu, granatu mrežu natopljenog drveća. I kad pomisli da odustane, da ostavi vršu do sutra, kada će se neko naći da mu pomogne, praćno se živa riba u njoj odlepi od rečnog dna. Prvo na površinu ispliva kosa. Crna, rasuta, spletena sa rečnom travom. Milun ispusti vršu, prihvati se za vrbu, preseče ga vruć bol posred grudi, čini mu se dan što se napaja mrakom, talas i pruće, sve se raspada na sitne kovade. Onda mu od straha podođe snaga, mahni, tvuče vršu i kuka glasno.
poznade ružu na haljini kosu, bledo lice, lepo kao začuđeno. Jao i Milena, izvuče iz vode vižljasto telo, prisloni grcave usne na njena modra usta. Osjeća mirišu na grobni bosiljak, trljaju ledene usne i ruke, pa stavlja sebi na srce. Joj Milena, zašto? Zašto? Odjekuje neljudski Milunov krik. Njoj oči otvorene, nepokretne, sveznajuće. U zenice se zadenulo crno jato ptica i ćuti.